Ne znam za vas, ali ja obožavam da kuvam. A mi smo pitali naše građane koja je najbolja domaćica na estradi. Seka Aleksića. Zato što se samo ona i pojavljuje u tom kontekstu kao kuvarica i priča o tome, za druge ne znam. Da. Šta misliš, koja je najbolja domaćica od naših pevačica? Od pevačica? Pa ne znam. Neka od ovih starih možda, Lepa Lukić. Najbolja Seka Aleksić. A koja pevačica je najbolja domaćica po tebi? Seka Aleksić. Iskreno, prijatno sam se iznenadila koliko su naši građani upoznati u privatne živote estradnih umetnika, a samim tim znaju ko je dobar u kuhinji. Izdvojili ste Seku Aleksić. E sada, ne znam da li ste nju izdvojili zato što stalno deli na društvenim mrežama kako uživa u hrani ili po njenoj građi koja je poput Kim Kardashian. Šta mislite, koja pevačica je najbolja domaćica kod kuće? Domaćica? Ja volim lepu Lukić, volim, ali domaćica, Goca Tržana. To je interesantno. Jeste, ona je onako meni high. Da, ona je u tom vibe-u. Šta misliš, koja pevačica je najbolja domaćica? Lepa Brena. Zorica Brunsik. Baš teška pitanja danas. Pa možda Ana Kokić. Brate, Rozga. Sonic, ne znam zašto Rozga lupio sam, nemam pojma. Šta misliš, koja pevačica je najbolja domaćica, po tvojom mišljenju? Koja super kuva? Pa joj, molim te, pomozi mi sa, koja pevačica dobro kuva? Ne znam, nisam bio ni kod jedne. Pa joj, Aleksandar Prijević voli pivo, to mi liči na neku domaćicu, ženu iz kuće, pa možda ona. Kao što je rekao jedan naš građanin, nisam bio ni kod jedne na ručku, a ni na večeri. Ali sada nešto iz mog ugla, ovako iz oka posmatrača, po meni je Goca Tržan najbolja domaćica. Ona redovno na društvenim mrežama deli kako kuva italijansku hranu, pa onda neku domaću. Iskreno, Goco, svaka ti čas, uzet ću privatne časove kod tebe.